Za ljubav nema leka, ne pomaže ni apoteka. Ćao, Edita, stani. Izvini, Vlado, žurim. Edita, stani, samo da te pitam nešto. Žurim, treba da se nađem sa Emom u parku. Ćao. Ćao. Edita, sačekaj me. Šta je ovo? Niko ništa ne razume šta mi se dešava. Edita, beži od mene. U školi sam naređao jedinice. Roditelji me kritikuju, drugari zavitlavaju. Baš sam nesrećan. Edita je kriva za sve. Niko ne zna kako je meni. Niko me ne razume. Niko. Ne mogu da spavam. Ne mogu da učim. Ja ne znam šta se dešava sa mnom. A Edita neće ni da me pogleda. Šta ćeš? Kakav ti problem imaš? Ti samo nama stvaraš probleme. Nije te sramota. Naređao si onolike jedinice. Samo ti ćuti. Samo ćuti i ništa ne odgovaraj. Kome ja pričam, zidovima? Koji je tvoj problem? Reci da znam. Ovako ništa nećemo postići. Hajde ti, blago tati. Ustani lepo, pa se spremi, da mi odemo kod doktora. Da vidimo, možda si bolestan. Ajde, ćutolog, diži zadnjicu, idemo. Kreni bez pogovora, da saznamo šta te muči. Da, uđite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Govori sada. Jedinice imam sve. To je zbog učiteljice. Gnjavi me sa zarezima, upitnicima, tačkama. Rado bih je gađao crknutom mačkom. Zar se tako govori o učiteljici? Sramota. Sedi i otvori usta. Grlo je u redu. Pođi sa mnom da pogledam i pluća. Vi, gospodine, sačekajte, brzo ćemo. U redu, u redu. Dobro, idemo. Stani ovde ispred. Ne pomeraj se. Sve je ovo dobro. Možemo da idemo. Pa, doktore, kakvo je stanje? Sada ćete čuti kakvo je stanje. Prilično teško. Sedni. Nemaš upalu pluća, ni bronhitis, dijagnoza, teški zaljubitis. Doktore, za ime Boga, umire li se od toga? Dajte mi siru, tabletu neku. Odmah ću otići u apoteku. Znaš kako kažu, za ljubav nema leka. Ne pomaže ni apoteka. Doktore, šta da radim sad? Zar da umrem ovako mlad? Ne boj se, nećeš umreti. Devojčici nekoj pokloni žvaku ili cvet. Odmah će ti život biti lep. A mogu li Editi iz 4.2? Što da ne, ako je ona ta. Da li da joj žvaku stavim pod blok? Mogu li joj darivati cmok? Još je rano za to.
Oče, daj mi pare za cvet. Ne žališ valjda sinu za lek? Mene prepao, učiteljicu naljutio, jedinice naređao, a samo se zaljubio. Šta ćete? Zaljubiti smora, odbolovati svako. Dobro, daću ti pare za cvet. Ali Vladimire, da si požurio kući i da sedneš da učiš, da popraviš sve ocene. Obećaj mi to. Hvala ti, tata, divan si. Obećavam da ću ispuniti obećanje. Eto, rešili smo problem. Nadam se da će sve biti u redu. Možete ići. Doviđenja. I hvala vam, doktore. Edita, čekate iznenađenje u parku. Ćao, Ema. Izvini što kasnim. Ćao, Edita. Pa baš sam se zabrinula što te nema. Kako ti je to predivno cveće? Ovo cveće je za tebe, Edita. Za mene? Hvala ti, Ema. Predivno je. Ali nemoj se zahvaljivati meni. To nije od mene. Vladimir ti je poslao cveće. Od Vladimira? Pa izgleda da mu se sviđa. Ma sviđa se i on meni. Hajde da ga pozovemo da vozimo bajs. Dogovoreno. Idemo. Vlado, molim, Edita. Hvala ti za cveće. Drago mi je da ti se dopada. Pa sačekajte i mene.